Meč predposlednje kola Srpske ligi Istok protiv Pirotskog Radničkog domaći Topličanin iz Prokuplja ulazi sa željom da pobedi, jer se grčevito bori za opstanak. U situaciji kada je prvenstvo praktično odlučeno, Beli teško da mogu da pronađu motiv, ali će se sigurno boriti časno i viteški da ostvare novu pobedu. Da, igramo sa ekipom koja se bori za opstanak, koji su bodovi neophodni. Mi smo s te strane u nekoj vrsti rasterećenosti, mada, što kažete, Radnički veliki klub, ima i dužnosti pred svojim imenom i ovi igrači tokom godine su sve iznali na svojim leđima, znači da odigramo maksimalno ova dva kola do kraja. Pričali smo na tu temu i u slučionici, znači da budemo, ono što kažu, čisti pred sobom i da odigramo maksimalno koliko možemo u ovom trenutku, bez obzira na te neke probleme koje imamo što se tiče sastava tima, ali kažem, ići ćemo tamo da se onako sportski nadmećemo, da probamo da budemo na nekom svom nivou i da ovo prvenstvo završimo u tom nekom sportskom duhu. Kao i do sada, u taboru Belih ima dosta kadrovskih problema. Ono što je specifično za ovu utakmicu je da smo ostali bez štopera. Dojkić i Vojinović su kažnjeni, Novak, Petrović i Kamenović povređeni. Posle dva loša rezultata u prvenstvu, pobedom u kupu, Beli su se vratili na pobednički kolosek. Napadači Nikolić i Đurović veruju u pobedu bez obzira na probleme oko sastava tima. Pokušali smo da se vratimo posle tog poraza u Popovcu i da nastavimo dalje nekim našim tokom. Tako da tako utakmica je prošla najbitnije, bez ikakvih povreda, i uspeli smo da uzmemo taj trofej. Što se tiče Topličanina, to je jedna tvrda ekipa koja sigurno ima neku svoju računicu, ali mi želimo da se ova sezona završi sa pobedom. Tako da idemo i na ovu i na sledeću utakmicu na pobedu. Evo, u finalu kupa protiv Tanaska Rajića vratili smo se na pobednički niz, što bi se reklo. Imali smo dve utakmice bez pobede, malo smo tu pali psihički, ali nadam se, mislim, to je naša obaveza da ove dve utakmice odigramo do kraja maksimalno i da u obe utakmice idemo na pobedu. Utakmica Topličani Radnički, baš kao i sve ostale utakmice 29. kola, igraju se u istom terminu u nedelju od 17.30.